Naša sljedeća sagovornica je Sonja Avlijaš. Sonja Avlijaš je istraživačica na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Beogradu u okviru Marija Sklodowska-Curie istraživačkog programa Evropske unije. Kao istraživačica, saradnica na Science Pro u Parizu i Stanford Univerziteta u Kaliforniji. Doktorirala je političku ekonomiju na Londonskoj školi ekonomije, bavi se odnosima između tržišta rada, države blagostanja, ekonomskog restrukturiranja u doba socijalizma i ubrzane globalizacije sa posebnim fokusom na rod. Njeno večerašnje izlaganje nosi naziv Žene radi briga. Sonja, dobrodošla i izvoli. Hvala Odrene na pozivu i na uvodu i hvala Neli Leili na vrlo povezanim izlaganjima, tako da je sad meni lakše da se nadovežem na ovo što su njih dve pričale. Gorane, tebe ćemo tek čuti, ali radujem se i tome. I samo pozdrav publici, pošto sad ne vidim ni ko je ni šta je u publici, ali u svakom slučaju nadam se da nas makar neko sluša. Da. Dakle, ja bih počela svoje izlaganje prvo sljedećom rečenicom. Znači, ako je opšte prihvaćeno da je radnik neophodan za proizvodnju društvenog bogatstva, da li se onda ikada pitamo ko proizvodi radnika? I ovo je stvarno jedno čuvenih pitanja teoretičarke, uglavnom koje se bave društvenom reprodukcijom i ekonomijom brige. Kažem teoretičarki zato što se muškarci mnogo manje bave u principu ovim temama, čak i iz akademske perspektive. A društvena reprodukcija jeste upravo taj nevidljivi rad, fizički, emocionalni, intelektualni i svakakav, znači svi ti resursi koji se ulažu i koji doprinose tome da neko ujutru dođe na posao i da bude produktivan, i to ne samo taj dan, nego od rođenja pa do kraja u principu svog radnog veka. Znači ljudi, radnici moraju da jedu, da održavaju higijenu, da se greju, da se obrazuju, i bilo da li je kriza u pitanju ili nije kriza, to potpuno nema veze, znači ta reprodukcija društvena se nikad ne zaustavlja, niti ta ekonomija brige. I sad u stvari svrha uopšte postavljanja ovakvog pitanja jeste da se podvuče to da kapitalistička proizvodnja uopšte nije moguća bez društvene produkcije niti ekonomije brige. Znači, iako je ta ekonomija brige i društvena reprodukcija ignorisana, podcenjena, često neformalna, znači u nekim, da kažem, familijarnim uslovima u okviru domaćinstava i lokalnih zajednica, ali sve to što je tako kao nekako nevidljivo je zapravo prikriveni motor kapitalizma, jer bez toga ne bi bilo ni kapitalizma. I ono druga poenta koju želim da istaknem također je da je ta ekonomija brige duboko urodnjena, kao što su i Nela i Leila već istakle. Znači, ne postoji društvo danas na svetu koje da je ravnopravno raspoređena ta briga između muškaraca i žena. Znači, skandinavske zemlje su možda najviše dostigle tu neku ravnopravnost između rodova, ali i tamo žene češće rade u javnom sektoru, češće im je teže da balansiraju porodične i profesionalne obaveze, tako da ako gledamo iz neke realne perspektive, to je više neki ideal kakvom težimo, ali koji stvarno još uvek nekako nije dostignut. I samim tim, znači, to da podvučem da u stvari društvena reprodukcija je i prikriveni motor kapitalizma i da je suštinski, dubinski urodnjena. I sada ona posebno dolazi do izražaja u toku krize. Mislim da i Nela, ali čini mi se i Leila podvukla da u stvari da nam je pandemija dala jasniju sliku o važnosti svih tih delatnosti, znači te svakodnevne porodične, međugeneracijske, komunalne ekonomije brige, jer nam se umanjila ova aktivnost takozvane proizvodne ekonomije. I onda se sad što se desilo, to je da je država kao pružilac javnih servisa koji učestvuju u društvenoj reprodukciji i ekonomiji brige se povukla zajedno sa i nekim privatnim servisima za negu dece, starih, znači bolnice su prestale da budu pristupačne za hronične bolesnike, ljudima kojima treba nega. Tu pričamo od previjenja rana nečih pa nadalje, mislim potpuno se država nekako povukla, a i veliki deo privatnog sektora. I to je došlo do velike refamilijalizacije brige, koja je naravno imala posebno negativan efekt na žene, jer one u mnogo većem obimu preuzimaju sve te odgovornosti. Znači, to je za odgoj dece, spremanje hrane, održavanje higijene, domaćinstava i tako dalje. I sad, pošto urađene su naravno neke studije, ali iz komparativne perspektive možda je najsveobuhvatnija anketa Eurofounda u svim zemljama Evropske unije, recimo, i oni pokazuju da su zaposlene žene mnogo više od muškaraca bile opterećene i još uvijek jesu u kontekstu rada na daljinu, usled neplaćenih obaveza unutar domaćinstva kojim otežavaju da se posvete poslu dok rade od kuće i da balansiraju sve te obaveze, znači posebno ženama koje imaju decu mlađeg uzrasta, a istovremeno su i domaćinstva sa decom posebno financijski pogođena ovom krizom, i to znači još dodatnu eksploataciju ženskih resursa. Tako da u stvari nalazi Eurofounda pokazuju da su žene trenutno i manje optimistične od muškaraca kad je u pitanju budućnost, što opet znači ne treba da nas iznenadi samom činjenicom da su one mnogo više preopterećene.
Znači, i sad nešto što opet hoću da podvučem u ovom izlaganju jeste da se u društvenoj reprodukciji se ne može, pod jednom da se ne može znači pobeći. Mi smo svi otelotvorena fizička materijalna bića koja, znači, tako da nijedno ljudsko biće nije iznad tih telesnih i emocionalnih potreba, bilo da je da li kriza, nije, pandemija, jeste. I recimo, iako se možda neki najuticajniji i najbogatiji ljudi na planeti bave prevazilaženjem smrti, stvaranjem veštačkog života i čemu sve ne, i dalje ostaje pitanje, ali ko brine o njima, o njihovim roditeljima, o njihovim potomcima, znači ta ekonomija brige nekako uopšte ne može da se izbegne ni u kom kontekstu. I ono što meni recimo mim koji se vrteo na početku pandemije, ovde negde sad možda u Srbiji, ne znam da li je neko sa drugi video, ali koristila sam ga par puta nekim predavanjima, on je jako zabavan, u stvari dobro ilustruje sve to, je da je 1980. 25. marta naslovna strana politike napisala kao 2020. godine će postojati leteći automobili, ljudi će letovati na Marsu. A realna naslovna strana politike 25. marta 2020. je glasila u sredu stiže kvasac. Znači, prosto ne možemo da pobegnemo od toga nikako i u poborni okrenim i se vraćamo na to od čega živimo, čime se hranimo, znači kako se prehranjujemo i tako dalje. I sad, znači, samo da istaknem da, iako sad opet nisam sigurna da li je to Lejla ili Nela koja je pomenula, znači, kad kažem za ekonomiju brige, ja mislim i na sve te radnike dodatne koji nam nabavljaju hranu, koji su radili, koji su morali da, ne znam, da idu da beru voće, povrće ili da prodaju u prodavnicama, znači, i priroda, sve šire što nam onda nam omogućuje takođe, znači, sve te uloge koje su tokom pandemije omogućile nama, da i Ozren je to pomenuo u uvodnom izlaganju, sad sam se setila, znači, sve to podrazumeva širu ekonomiju brige, ali ja se ovde držim domaćinstava i žena prosto da bi fokusirala da kažem ovo izlaganje u ovako kratkom roku. Ali ono što isto takođe hoću da podvučem, da ovo nama stvarno nekako i za vreme našeg života nije prvi put da ovo vidimo, zato što ovakvu intenzivnu neformalnu eksploataciju ženskih resursa smo videli i tokom ratnih 90-ih, videli smo ih posle i u tranziciji, znači to je bilo dosta ekstremnije naravno tokom 90-ih. Ali poenta priče je da u stvari u svakoj krizi dolazi do dodatnog crpljenja tih ženskih resursa ekonomije brige da bi se ta kriza prevazišla. Tako da u principu društvena reprodukcija, znači, koja posebno dolazi do izražaja u toku krize jer se njeni resursi eksploatišu da bi uopšte sistem mogao da prevaziđe krizu. I sad dolazimo do te treće teze gde u stvari kapitalizam stvara sopstvene krize. Znači, nije ta kriza sad nešto što je nas pogodilo, ne znam odakle, neki meteorit koji prosto ne možemo da shvatimo odakle on dolazi, nego je kriza je, da kažem, endemijska karakteristika kapitalizma. Pri tome ovo stvarno nije neka sad kao radikalna levičarska teorija, ovo potpuno američki ekonomisti su još 1930-ih pisali o ovome za vreme velike depresije, da u stvari kapitalizam je organski napravljen tako da proizvodi sopstvene krize i on dovodi do totalnog disbalansa između raspodele resursa, između različitih faktora i onda, znači, kada se taj rizik dođe do nekog nivoa, onda mora da uskrči država i poreski obveznici i svi ostali da bi nadoknadili upravo te rizike koje su preuzeli, predstavnici kapitalizma. Tako da, u stvari, nikad nije kapitalizam taj koji sam sebe kompenzuje kada napravi krizu, nego uvek ga kompenzuje država, uvek ga kompenzuju radnici i na kraju ga takođe kompenzuje i ova društvena reprodukcija koja se odvija unutar domaćinstava, a koja je takođe uvek aktivirana za vreme krize. Tako da taj mit, da u stvari, na primjer, imali smo, da, samo da pomenem, 2008. godine je bila ona cela parola too big to fail, znači te velike banke koje su se prezadužile, ušle u ogromne rizike da bi davale kredite koje nije bilo moguće otplatiti, su na kraju opet prevalile celi taj trošak tog svog prevelikog preuzimanja rizika na domaćinstva. Takođe, ova pandemija, mnogi tvrde da je ona takođe direktan uzrok kapitalizma koji je počeo da zalazi preduboko u ekosisteme koji do sada nisu bili načeti, da kažem, zarad eksploatacije ekosistema, šuma, prašuma, prirode i da samim tim izvršili su neki virusi koji do tada nisu bili poznati čoveku. Tako da u svakoj toj krizi na koju nailazimo sistemskoj možemo da apsolutno da trejsujemo poreklo te krize na sistem koji je doveo do toga, da to uopšte nije, znači, opet sad nešto što je kao neki meteorit koji dolazi sa strane. I tu je, znači, izuzetno važno da je upravo kapitalizam nikada nije taj koji ono picks up the slack, koji u stvari povuče sve to, nego uvek to preuzimanje rizika ide na leđa nekih drugih faktora koji zapravo uopšte u vreme kada je napredak u toku, oni uopšte nemaju ništa od toga. A kada je kriza u toku, onda se mnogo više eksploatišu njihovi resursi. Tako da, i sada...
I sada, znači, dolazim do toga, ako pričamo sada o toj društvenoj eksploataciji, odnosno, društvenoj reprodukciji, možemo onda i da se vratimo sada, ako razmišljamo o ženskom radu kao takvom. Jedna od mojih teza glavnih, u stvari u mojim istraživanjima, je sada da su proizvodnja i briga međusobno uslovljeni, i o tome sam dosta i pisala, i u stvari da formalna ekonomija i ekonomija brige funkcionišu po zakonu spojenih sudova. Znači, ne mogu se posmatrati odvojeno jer jedno utiče na drugo. I da je u stvari pozicija žene na tržištu rada usko vezana za način na koji se privreda restrukturira. Jer muškarci i žene, kao što je i Leila pomenula, nikad nisu podjednako zastupljeni u svim sektorima. Recimo, imate različite obrazovne profile, različite društvene norme, uslove rada, žene češće rade u javnom sektoru, ukoliko smanjite javni sektor, više ćete pogoditi žene i tako dalje. Ukoliko imate fabrike automobila, više će možda biti zaposlenih muškaraca i tako dalje i tako dalje. I sad poenta je kao gde ima posla za žene, one logično i rade. To nije ništa nešto sad misteriozno. I onda u tim kontekstima, moje istraživanje pokazuju da takvim kontekstima da dolazi i do socijalnih ulaganja i većih državnih usluga koje onda podržavaju te žene koje su već na tržištu rada. Recimo, od Istočne Evrope, Estonija je dosta dobar primer u smislu te neke javno-sektorske podrške ženama da se uključuju u tržište rada. I tamo, a tamo, i to je, rekla bih, velika većina naših zemalja, nažalost, u regionu, gde je u principu srezan javni sektor, gde nisu razvijene uslužne delatnosti te državne, gde se ne investira dovoljno obrazovanje, žene ne mogu da se pozicioniraju na tržištu rada. I tu onda dolazi do dva mehanizma. Jedan je, ili su žene u kućama, jer za njih nema posla u formalnoj ekonomiji, znači onda imamo nisku žensku zaposlenost, i u tim kontekstima počinjemo da vidimo da se javlja retradicionalizacija rodnih odnosa, zato što državne i čak i državne politike počinju da podstiču to, na primjer kroz neke politike podsticanja nacionalizma, rađanja, te kao uloge žene kao stuba porodice. Ali apsolutno moja tvrdnja je, iz mojih nekih istraživanja, je da to uvek ide iz ekonomskog ka kulturološkom, a ne obrnuto. Znači, nije ta kultura koja tako sama po sebi egzistira u nekom vakumu, nego u stvari stiskivanje žena sa tržišta rada, recimo u socijalističkom kontekstu, je dovelo do retradicionalizacije tih nekih rodnih normi i svega. Jer ti onda sad tražiš neku svoju drugu svrhu u nekom svom kontekstu da više nisi na tržištu rada, a onda i javne politike se prilagođavaju tome i onda to još više nekako naduvavaju, da kažem. I onda recimo to imamo i u Poljskoj i Mađarskoj, ne moramo da se uopšte držimo našeg regiona, koje su došle do baš ekstremne retradicionalizacije, mislim do toga da sad žene u Poljskoj opet protestuju oko abortusa i svega, ali imamo i u Mađarskoj, imamo slična pitanja, i to, a Poljske i Mađarske su baš jako loše performirale u smislu uključivanja žene u tržištu rada za vreme tranzicije, baš su i totalno istisnule iz sistema. I sad to je jedan mehanizam, a drugi mehanizam koji sam isto htjela da pomenem, zato što mislim da je jako važno za budućnost uopšte postpandemijskoj, kako Leila kaže, tržište rada, jeste da kad je migracija, na primjer, moguća, da te niske zarade i loši uslovi na tržištu rada, na primjer, ovim perifernim zemljama kao što su naše, onda dovode do sve većeg uključivanja nekih žena u te takozvane globalne lance brige. Znači, da žene odlaze u bogatije zemlje gde pružaju usluge nege, staranja, i šalju doznake kući dok njihove porodice kući ostaju uskrćene za tu istu negu i brigu. I onda u stvari tu reprodukujemo te globalne lance brige gde se staranje i briga u bogatijim zemljama održava na osnovu tih razlika između centra i periferije. I to su u stvari, oba ta mehanizma se često sreću u stvari u zemljama koje su prošle kroz tranziciju, i gde se nekako se sva rešenja okrenula ka tržištu, kao tržište će sve to da reši, a u stvari tržište je dovelo do ovih potpuno suboptimalnih ishoda na tržištu rada, jer država nije bila tu da nekako upravi restrukturiranje prirode na takav način da bi, koji bi bio rodno izbalansiran, koji bi bio drživ i tako dalje i tako dalje. I sad, ozirne sam okej za vreme? Okej, super. Onda otvorila bih sad to pitanje kao šta dalje. Jer imamo koronu, znači imamo tu koronu, imamo tu krizu koja je sad poremetila ovu neku ustaljenu dinamiku modernog globalizovanog kapitalizma. Jer, znači, ta dinamika je zasnovana na tim nejednakostima između centra i periferije, ali sada smo videli da opet sad, kako su se svi ti migranti, na primjer, volili da se vrate svojim kućama, kako su možda nisu bili ni pušteni da ulaze sad više da rade te svoje poslove u tim nekim zemljama, da ulaze u, recimo, domove za stare, da ulaze u domaćinstva individualno, onda su se takođe došli do povratka, to mislim da i Leila pričala o tome, ali takođe imamo i veliki udari na te globalne lance proizvodnje, znači u smislu globalizacije koja se sada usporila. Nije više baš tako, znači više se priča o nekim lokalno održivim lancima snabdevanja, zato što ako vi treba da čekate da vam stigne, ne znam sad, beli luk iz Kine, on nije stigao zato što je bila pandemija, onda prosto imate problem i za nabavku hrane, a kamoli za nešto drugo i komplikovanije. Tako da se sad i ti globalni lanci
snabdevanja preispituju. I sad je pitanje kako će to da utiče na tržište rada u ovim zemljama našim, gde smo se mi u stvari ukačili kao jedna karika u tom nekom globalnom lancu proizvodnje. I u stvari, a pošto je pandemija do sada, kao što je Leila iscrpno pričala o tome da su žene znači više pogođene pandemijom i na tržištu rada, kako u vidu smanjenih sati rada, tako i u vidu većeg gubitka zaposlenja. I to je zato što su češće zaposlene, na primjer, na privremenim ugovorima, češće su zaposlene na ugovorima sa pola radnog vremena i tako dalje. Znači, pa plus ove migracije, i onda u stvari je taj efekt pandemije bio znači, potpuno negativan. E sad, šta sad to znači za neku tu retradicionalizaciju rodnih odnosa na ovoj našoj periferiji, poluperiferiji ili kako god hoćete da nazovemo? Znači, u kojim scenarijama možemo da očekujemo neki razvoj? Ja lično sam smislila do sada neka dva scenarija koje su potpuno suprotnost, ali možda vjerojatno možemo da razmišljamo i o nekoj sivoj zoni između te dve suprotnosti. A prva je taj jedan scenario koji bi bio scenario povećane eksploatacije i neki začarani krug neodrživosti, kako bi ga ja nazvala. On je, znači, gde bi se u stvari migrantska radna snaga još više postala u potražnji u zapadnim i u bogatijim zemljama. Zato što ako se država sve više povuče iz ekonomije staranja, ko će da brine o toj deci, ko će da brine o tim starima, ko će da brine, naročito u kontekstu u kome su ta društva sve starija i tako dalje i tako dalje. Znači, i da li će, a ukoliko ovde dođe do ugrožavanja sve većeg na tržištu rada, onda će prosto i više ljudi hteti da ode negde da radi u ekonomiji staranja, ko će da postane sve značajnije u narednom periodu. To mislim da čak i nema sumnje, dosta mislilaca, baš značajnih, sada već dosta priča o tome da je ekonomija staranja, da kažem, budućnost ekonomije. I onda sada ako dođe ekonomska kriza, nestanak poslova u drugim sektorima, onda šta se dešava ovde? Kako ćemo mi nastaviti da se staramo o sebi i o drugima ovde na našim prostorima? To je sada, da kažem, taj neki negativni scenario. I onda drugi scenario koji bi bio sad, ja sam ga nazvala neki novi društveni ugovor, kao neki kao humaniji model te neke nove ekonomije staranja. I pitam se stalno kako bi on mogao da bude ugrađen u te neke lokalne modele održivog razvoja. Znači, kako mi sad možemo da zamislimo da se lokalni razvoj nastavi, ali da on uvrsti tu ekonomiju brige u svoj dizajn, da kažem. A da to ne bude sad opet da mi idealizujemo, ja što je lepo kad svi sedimo kući i mama nam kao pravi hranu i čisti. Znači, da to sad ne bude opet ta retradicionalizacija, nego da li mi možemo da imamo dovoljno kreativnosti da napravimo socijalne inovacije, kako može zajednica i lokal da se organizuje, da ne samo da pravi održivi razvoj, nego da taj razvoj, da shvatimo da taj razvoj mora da podrazumeva organizaciju ekonomije staranja, da bez toga nema ni proizvodnje, ni ničega, niti proizvodnje radnika, niti bilo čega. Tako da mislim da je jako važno da uvežemo ta dva aspekta. Mislim, to je sve rad, mogu da kažem tržište rada i ovo neformalno tržište rada, ali u principu rad, ženski rad jeste i taj rad brige koji je često u domaćinstvu i nevidljiv ili rad na tržištu za platu, ali sve je to rad. Tako da kada bi ta dva rada nekako mogla da se obuhvate, objedine u naša neka buduća razmišljanja o lokalnom razvoju, mislim da bismo možda i mogli da napravimo neke socijalne inovacije, pa da makar napravimo neki progresivan pokret u nekom pozitivnom pravcu, aj sad da ne budem previše optimistična, ipak je pandemija, ali to mi je recimo neki kao optimistični scenarij od ovog nekog nastavka globalne eksploatacije, ali mislim da su se sad neke kočnice povukle, pa možda postoji neki luft i neko vreme da se možda o tim nekim stvarima malo bolje promisle. Tako da evo, ja bi stala tu, pa da čujemo onda i Gorana, pa možemo da nastavimo diskusiju. Hvala.